Razgovaramo o tome šta je to kultura. Šta je zapravo kultura? Pa ja moram da ti kažem da sam alergičan na tu reč i da bih kao Goebbels, da imam revolver, izvadio revolver svaki put kad čujem tu reč. Mislim da je to toliko kompromitovana stvar i toliko u praksi izgleda paradoksalno. Ja ću navedem samo jedan primjer, recimo, tu skoro se baš na televiziji govorilo o seoskom turizmu. Pa kad se govorilo o slabostima seoskog turizma, rečeno između ostalog da nedostaje kulturno-zabavni život. Ja ne mogu da shvatim šta to znači. Da li to znači da na selu, gde turisti beže iz gradova, iz ovih konfekcijskih turističkih naselja, da se malo odmore, da li tu treba organizovati šta, simpozijume ili festivale? Ja mislim da je kultura nešto na suprotnoj strani. Ja mislim da kultura više pripada vaspitanju nego obrazovanju i da je više stvar morala nego estetike. I da je to jedan mnogo zamršeniji, delikatniji posao kultivisati narod nego uveseljavati ga priredbama, festivalima, izložbama i tako dalje. I kako u tom smislu stoji ta naša kultura danas? Pa ja mislim, tamo gde se ne primećuje, tamo stoji verovatno mnogo bolje nego tu gde je najglasnija, najviše zastupljena. Vrlo sam ovako skeptičan na ovu našu oficijalan kulturni život, na sve manifestacije tog života. Ja verujem da se negde krišom i tajno ostvaruje neki kulturni program koji je mnogo značajniji od ovoga. Jer mislim da je ovo sve formalno i nominalno.